Imali smo tri izložbena eksponata pogače, a tema za aranžiranje stola bila je Badnje veče, tako da smo sve što smo pripremili, znači u skladu sa tom temom, izložili. Tu su bile pogače, odnosno česnice, koje se inače spremaju kod nas za Badnje veče, kofrštani, ukrasne pletenice, takođe eksponati od umetnički oblikovanog testa i ona jela koja se kod nas tradicionalno pripremaju za taj dan. Naši učenici su osvojili plaketu za treće mesto u aranžiranju stola. Utisci su zaista bili pozitivni, organizacija sasvim korektna. Najpre nas je pozdravio zamenik gradonačelnika Prokuplja, a onda i direktor poljoprivredne škole koja je bila organizator, Nebojša Bjelić. Tako da, eto, kažem, utisci su sasvim pozitivni, deca su se pre toga zaista sa velikim elanom, da kažem, pripremala za sve to. I eto tako, očekivali smo da, pošto je prethodio dosta naporan rad, i da eto i imamo neku od nagrada.